U jutarnjim časovima u Novim Banovcima kod Disa došlo je do izbijanja požara. Na svu sreću žrtava nije bilo, a požar je lokalizovan. U blizini sportskih terena izbio je požar koji je obuhvatio dve barake koje su u potpunosti izgorele. Kako radio televizija Stara Pazova saznaje, požar je primetio stariji bračni par koji je živeo u prednjem delu starog objekta. Povremeno je u barakama boravio još jedan muškarac, saznajemo od strane stanara drugih baraka. Na sreću povređenih nije bilo. Sve jedinice vatrogasne službe Stara Pazova izašle su na teren i lokalizovale požar. U akciju gašenja požara uključili su se i zaposleni iz obližnjeg objekta. Daljom istragom nadležnih biće utvrđen uzrok izbijanja požara. Građani Novih Banovaca su na društvenim mrežama već pokrenuli inicijativu da se pomogne supružnicima koji su u današnjem požaru ostali bez krova nad glavom.